u toku je ozbiljna zajebancija. Klip kaže, pečenje rakije, 3. dan. Manifestacije. 2 kuma verovatno se zajebavaju, peče se rakija i ovaj odlučuje da mu upali petardu. Čuo si. Ima klip izmontiran ovde, možete da vidite, pod likom je pukla petarda, pomerio se nije. Spava zaklan. Kraljicu mu je bacio, pa ka? Znači, ne može da se pomeri bata, ništa nije doživeo, ništa, mrtvo telo. Njemu lijepo. Komentari. Urađen ko asfalt pred izbore. Dobro, to je redovna stvar. Stavite mu malo rakiju pod nos, reagovat će. Ovo su mu tetovirali prvi dan. 7. stadijum pijanstva. Aligator. Šta to znači? Gađaju ga kamenjem da vide da li živ. Ni trepnuo, nije suzano, ima 3 promila. Jače rakija puca od petarde. Zovemo ga anestezijolog. Dobra domaća, vidi se po degustatorima. Izvaljen kao vrata od špajza. Više popiju nego što ispeku. To je klasična srpska priča. To je to. Znači, pečemo ti i ja rakiju, drugi dan, zafalilo je sve, sveža je otišla, zajmimo od komšije da uzmemo Pa još. moramo da uporedimo. Kakva je bila prošla godina? Kakva je bila prošla godina? Kaže, počeo i završio 3. svjetski rat, on se nije pomerio. Ne zna. On je u miru. Kaže, ušao je u drugu dimenziju. Brat je prepariran. Apsolutno. Ovde se ne isplati da umreš. Jedan od komentara takođe, među highlightovima. Betonaža izgleda ovako, urađen je ko mali servis. To ti je najjači čovjek kad je 3 dana udarao po rakještini. Kaže, jel živ brat, znali se šta? Javili su se inače u komentarima ljudi koji su bili na klipu. I kaže, čekaj, moj kum Zole iz Teva koji je pijan kao klen, ovaj video ima i nastavak. U komentarima svi traže nastavak. Daj, molim te, daj nastavak, molim te. Da vidimo samo ko. Znači, Zlatan Smajić, Zlajo, javi nam se, molim te, pošalji nam nastavak u inbox da ide part 2, sigurno će biti bolji od bilo kog filmskog nastavka. Vrate, ovo je srpska kulturna baština. Ali kako čovek, mislim, vidjet ćete kako čovek, znači... Ne, lagan je, brat moj, lagan, on je već... Ništa, apsolutno. No, on je, brate, on je odavno zakucao, njegovo je vrijeme, to je to, brate. Neverovatne stvari su se ovde izdešavale. Molim vas, kad god imate nešto ovako jako, pun nam je inbox i hvala vam na tome, ali ima tu smešnih klipova koji nemaju dovoljno dobrih komentara, nego samo ono lajkovi. To je bitan nam je komentar. Kreativni deo nam je jako važan. I da se proba ta rakija. Možete i poslati. To može da se pošalje golubom. Golubom, ali nekim teretnim je. Teretni goluba. Ako imate teretnoga goluba, pošaljite. Dosta je kilu da možda ponese, plus staklena flaša, ne mora staklena, može plastična, lakša je ambalaža. U Coca-Cola, ali bez onoga, brate, da se zna fino i da se napiše flomasterom. Markerom, tako je. Kajsija 2026. To je to, brate, nemoguće. Koliko je ovo ali meni. Čovjek je proživio. Proživio je taj dan i oni su ga pustili do jednog momenta gdje je bilo u fazonu, evo, bačimo petardu. Ja bih da vidim kako je došlo do toga, evo, bačimo Prvo petardu. ljudi su goli i odakle im petarde u sred leta, kad se rakija peče. Daj, donesi petarde, mali nije bačio sve, daj mu bačio petarde. Ali vidno su i ostali pijani. Vidno su pijani. Ali dobra zabava. Ovaj brat, mislim da je probao onu prvu što se prosipa. Znaš, ona što je puna etil alkohola, ona, znaš, ono što se odasipa, on je to pio sa lule dole. Sa luli,
Dobro. Ne, ja sam ti rekao, ja mislim da je to nešto po čemu u Srbiji će vječno ostati upamćeni, vrate, da su teški alkoholičari, vrate. Mislim da smo pato s Rusima. Tu smo sa Rusima, samo što imamo više emocija, pa smo smješniji, vrate. Mnogo nam je bolja zabava. A i bolja nam je muzika. Dobro, muzika te vozi. Ne bi pio da te muzika ne vozi. Ne bi ni peko. Ne bi ni peko, šta imam pečen, vrate, ako me ne vozi ritam. Kum i ja se sretnemo kod mene u dvorištu, dođe ono, da uzme se slobodnih par dana, ne može to odjedared sve da se učini, nego moraš kao šefu da kažeš, gde ćeš, bolestan sam. Znači, i ide se ti jesi mentalno? Da. Ide se na plac, lepo se ogradi bodljikavom žicom zbog bezbednosti drugih. Tako je. I onda kreće vesela mašina da radi i to ti je to. Svi smo tu, brate, to je mašina za budućnost, te prebacite u budućnost. Apsolutno. Ali te prebacuje. Ne prebacite jednom, nego te prebacuje. Ne, konstantno je Matrix. Konstantno Matrix, ideš, voziš. Kao Interstellar neki. To je to, ako se pobijete, pobili ste se, posle toga idete ponovo pijete i to je to, brate. Sve ne može, sve se rešava još jednom. Tako je. Sve to, deo ovo što, nemoj da vrijeđaš. Imamo snimke najjačih tuča, recimo, gde su ljudi pjani ko zemlja. Sutra dan smo svi dobri, ruka, ruci, dođi kume, dođi da popijemo. Sutra dan, odmah čim se završi fajt. Odmah čim se završi, kaj je Liga šampiona, ćemo gledati. Što se više popilo, to je pre kraj fajta. To je to, ima li nešto za mezetit, šta je ovo? Teme su jako isto važne kada se pije. A ti i ja sada pijemo, ovde malo pričamo i to sve. Nigde niste došli ako nije došlo do politike. Nigde niste došli ako te ne pita čovjek, ako ne tresne rukom ostoji i kaže gdje si bio 99. A 95. A 95. A 91. I onda tu krene, šta gdje si bio, bre, došli moji smanjače, krenuli da rukaju. Ti koja da je pizde male, niste se pojavili ovamo, šta se nismo pojavili, brat, ovo će on traži štanglu, brat, ako si malo svjesniji, brat, moraš pobići. Moraš. Moraš iza nečega, brate, tvrdo, hoće da bije krmu na oči pošlo. On se tu brzo izmiri sam sa sobom. Opet ima, normalno, ali to smo mi, znači, to je naš identitet, kao što su i ovi komentari, jel te, ali postoje još sada neki komentari koji su mene uznemirili u samom početku. Znači, ono dete koje hekla, plete, šta već radi. Ne razumem se baš u tematiku, izvinjavam se svima koji se razumeju. Ali onaj čilim kao koliko pratilaca, toliko petljica. To je se otrglo kontroli jako. Znači, dete je došlo do 400.000 pratilaca, što više nije ni bitno koliko je to 1000 petljica, kad će on to da završi bilo šta. Ne zanima me. U nekom trenutku je sve otišlo do đavola. A što? Javili su se mediokriteti, pajaci, što bi rekao Ludovan Jovanović. Javili su se pajaci, mediokriteti, koji su počeli da spočitavaju to detetu, što on to radi. I jedni drugi su nekako u pravu. Jer imaš jednu situaciju gde dete... Znaš kada ovo radi da sam spreman. Znam. Samo još malo šlagvorta, evo sad ću da ti prepustim reč. Znači, dete hekla, plete, šta god, za pratioce. I kaže da to voli. Javlja se Srpska pravoslavna crkva u vidu jednog sveštenog lica. I tu kreće sada da je to promocija nekih niskih kao vrednosti. Ne pravoslavlja, nego da je dete kao koje je muško, trebalo bi da radi neke muške stvari. Pa što bi trebalo da ore, na primjer, ili da dijete možda bi mogli da pošaljemo, koliko ima godina? 10? 12. Možda bi mogli da ga pošaljemo u lov na veprove, recimo. Ali golim rukama? Golim rukama mora podavi veprove. To bi bilo zanimljivo, recimo. Ne da mi se ne vraća muški posao, jel? Muški posao, znači, mora da gletuje. I ode da gletuje, mora... Vidi, ja mislim da taj popa, neka mi se ne naljuti, nije predstavnik Srpske pravoslavne crkve, mi smo ovdje vjernici, IT, jel tako, i kukisi, mi vjerujemo. Mislim da on nije predstavnik Srpske pravoslavne crkve. Ja bih volio da to dite nastavi da hekla i da se bavi s tim što voli. Dolazimo do drugog detalja. Javljaju se ljudi koji kao navodno imaju proverene informacije. Koje su proverene informacije? Da je to dete udbaški profil.
Mi smo iz one lijepe rakije i one srpske zaostavštine i tvorevine došli do mračne strane srpskog bivstvovanja. Da smo mi spremni da dijete sad prokazujemo da je udba. Pritom dete... Koga je poslao? Aj, reci koga je poslao. Stalin ga je poslao. Koga je poslao? Ko je poslao ovo malo dijete da nam remeti muško-ženske odnose? Ko? Kako? Analogija zašto? Kako? Kaže. Kako se zove mali? Jel Viktor? Jel Viktor? Viktore, ko te poslao? Za koga radiš? Ma sad ćemo ja i kum da te u ovako mraj, evo mi sjedimo sad u mračnim prostorijama, tu će s nama, uperit ćemo ti u ove kamere i sve ovo da koju službu radiš? Samo me to zanima. Ovo je što je stavio. Viktor se zove i ugašen mu je profil i dete se oglašava preko roditelja, odnosno preko njihovih Instagrama. Mediji idu kod njih kući, digla se fama, 400.000 pratilaca izgubljeno, šta da radimo sada, majka se oglašava, pritom sad javljaju se ljudi koji kažu da imaju proverene informacije da je to... Majka udbaš. Majka, otac su udbaši, ne znam koja je stranačka neka priča, dete, profil je prodat. Neki se javljaju, kažu da je profil prodat. Majka odgovara na to, na profilu, i kaže da sad kada više nema tako eto tih pratilaca, dete više neće hekla. I ja sad ne znam na čijoj strani da bude. Jer mi to nije normalno. Ako ti dete već ima neki hobi, ti nećeš njemu da sputavaš taj hobi i talenat jer nema pratilaca. Znači, on to radi valjda zbog hobija, a ne zbog pratilaca. Znaš ko je udbaš? Baba. Baba. Ko hekla u familiji? Obično baba. Dobro. Ko ima najviše ljubavi, topline prema djetetu malom u familiji? Dobro, baba. Baba. Baba, uvek kao riska prema neci. Ko može da te kupi sa par sarmi, dobra hrana, izjutra te čuva, ko te kupuje? Ko ide u vrtić? Ko ide, dočekuje škole? Ko te dočekuje? Baba. Baba, dobro. Baba Zanima me sad, da? je instruisala maloga Viktora da krene, znači baba je udbaš. Misliš da za Tita radi baba? Baba radi za Tita i za Partiju? Za partiju i za Anunnakije. Baba ne da je udbaš, nego je poslata od strane ljudi guštera u udbu i ona je u stvari dupli agent, a zna se šta rade ljudi gušteri? Šta, kako? Heklaju. Heklaju. To sam ja htio da kažem. Gotovo. Jesam ti ovo... Jesi, to si mi... Sada mi je sve jasno. Sve je jasno da Anunnaki, ljudi gušteri, sve je povezano. Mali Viktor hekla, zna se ko je od čije strane je instruisan. Baba je ključ. Jesmo mi toliko bolesni? Mi smo jedna užasna familija, moram da priznam, ovako sve srpska, baš smo duhovita, nenormalni. Jesmo duhoviti, sve to super. Imamo svoje dobre strane. Ali mislim da imamo baš dosta loših i ovaj je jedno od loših. Nemojte ljudi da prokazujete, molim vas, dijete zato što hekla. Pa da meni i to dete nešto sumnjivo, brate. Ma i on je sigurno onaki. Ja bi volio da puštite dite da hekla, koliko ima pratilaca, ošte me ne interesuje. Ja evo nisam ni pogledao to dite kako hekla, normalno vidio sam ga, fini ono priča, evo kosicu, ono finu, normalno dite. Ne smijem da kažem na koga me podsjeća. Neka pusti. Ne smijem da kažem. Ali neka puste dite da hekla i završeno, evo vidiš. Znači, neka ga pušte da hekla, neka radi što god doće, može da crta, može ovo, može ono, svako dite ima neke različite afinitete. Nema mi molim te da je to žensko. Nije to žensko, to je nešto, ja ne znam da heklam, brate, nije da mi je baš krivo što ne znam da heklam. Ali, brate, puštite dite. Evo, to je moje. Ostavite dite na miru. Mnogo mi je naporno sve to, ali... Napravili smo ni iz čega nešto. I to mi je usiljeno malo. To sam početak toga kako je krenulo. Prvi dan imam 40 pratilaca, to je 40 petlica. I zapratite za... Bla, bla, bla. A ja vidim ti vidiš tu neku... Nije mi baš ono čisto. Nije mi prirodno, znaš. Jer prvi klip nije on prethodno imao neke ne znam kakve objave.
otvoren profil sa nekom namenom. A šta sad, nemoj ti. Prvi klip je bio otvoren profil i kaže koliko pratilaca, toliko petljica. Ali što je tu strašno, ja ne kapiram i dalje. Motiv. Pa koji motiv hoće da radi to, ja ne znam što tražimo veću suštinu u nečemu što je jednostavno. Meni je jednostavno to. Što? Pa jednostavno mi je, brate. To je sad prvo, da li je zdravo da se to dete pojavljuje, eksponira sa 12 godina, da to ima, da to... Pa danas djeca svašta čine, ti, brate, jel ti bolje da ti dite pravi nešto rukotvorina neka, nego da mi se snima po galeriji tamo da pita, izvinjavam se, drugo dijete, sa koliko dečaka si izlazila? Oceni mi od 1 do 10 moj outfit. Oceni mi od 1 do 10 moj outfit. Bolje mi je da mi dijete, brate, makar nešto iza sebe ostavi, brate, neće, ja ne želim. Ali znaš da nisam dao uopšte pažnju tome. Znači, prvo sam mislio, neću da pravim problem detetu, da mu ja dam još jedan follow i da to bude jedna petljica više, kako već. Neće izaći iz petljanja tog do 2084. Nemoj to zabava, neka se zabavi. Ja to vidim kao zabavu, ja ne vidim nikakvu širu priču. Ali sam osjetio nešto nije u redu. I nešto nije mi, znaš, nije mi ja mislim, čim se upetljaju u mediji i čim se upetlja šira javnost u nešto što ne treba, pogotovo kod ovakvih benignih stvari, ovo je stvarno benigno. Ovo meni ne liči mi ni na što, samo puštite to dijete da čini što hoće, brate. Jel povređuje on nekog? Ne. I ovo radi tamo nešto što voli. Radi. Brate, puštite ga. A pogotovo to da se uključuje neko ko je predstavnik crkve i da mi priča o nekim moralnim stvarima. Nemojte, puštite ljudi, ne radi nikome ništa loše. Eto, to je moje ono što si ti bio rekao u jednom trenutku jeste da tu stoji neka baba iza toga. Baba je tu gotovo. Ja ti rekao, baba tu stoji, baba ti ima šinjel, neki ogromni zeleni, nosi šinjel, onaj vojni i miriše na vojsku. Miriše na haubicu. Miriši na komunističku zgradu iz blokova. To je 100% tamo na vrh. Ne znam odakle je dete. Odakle je dete inače? Ne znam, nemam pojma odakle. A vidio sam da je tvoj medij bio tamo, aj nemoj sada da mi tu pričaš. Bio je tamo neka srednja Srbija u pitanju. Srednja Srbija? Jest. Negde nije ni na jug, negde na srednja, ali ne bi, sad ću pogriješiti, nešto je glupo. Možda neki Kruševac ili možda neki Parac, Jagodina, nešto tako. Opet meni tu nisu jasni ni ti roditelji zašto su se tako okupili oko svega toga, zašto se brane, zašto ovo, zašto ono. Znaš, samo iskuliraju to sve, ali opet tu dolazimo do tih nekih muško-ženskih odnosa, jel? Pa jes. A jes, brate, muško-ženski, nemojte ljudi da svrstavate muški i ženske poslove, pogotovo heklanja. Mislim, ja neću da heklam, zato što mi se ne hekla. A što misliš? Šta su muški poslovi, šta su ženski poslovi? Ja ne vidim, brate, evo ja ne zamišljam baš, ne zamišljam čak ni svoju gospođu kako ide na naftnu bušotinu. To ne mogu da razmišljam. I da vozi bager. Ne vozi kamion u Ameriku. To ne mogu da je zamislim. Ali, brate, mislim, šta to znači muški i ženski poslovi? Ja to više gledam fizički neki posao koji može muškarac da podrži, ne znam, ovo da ide u rudniku Majdanpeka, razumeš? Aha. To nije muški posao, vrate, ne mogu tu žensko da zamislim da to radi, mada ako se to nekoj ženi sviđa, ko sada brani to, vrate. Ide se sad u vojsku. Neka idu u vojsku, neka či nešto god hoće, brate, ja ne znam što bi ja nekome branio. Ne znam, samo u vojsci, naš muškarac kad dođe u vojsku pa ide ono šišanje do glave ili nešto, ne može da imaš kosu. Pa možda može u punđu neku nešto. Ne znam kako to ide, sad nisam ni ja to specijalizira, što kaže iz Crnog Gruje. Ne, ja vidim to na jedan krajnje jednostavan način. Dobro, kako? Da li želiš da radiš neki posao, ti muškarac, žena, kogod da si? Želiš? Evo sad ćemo da vidimo, brate, možeš i ti to da radiš. To je to otprilike. Verovatno neki poslovi moraju da zahtevaju određenu fizičku snagu i neke posljedice nose sa sobom. Znači, ne može baš svaki posao muški da radi žena i ne može možda može svaki ženski posao da radi muškarac i ide gašenje. Cancelovani ćemo sad biti u komentarima. Ne, sad ću da ti objasnim. Žene su
u mnogo stvari jače od muškaraca i sad to mogu da ti potpišem i sada mogu i da ti Kao na obrazložim. primjer? Na primjer, mi smo jedne obične pljake kad se razbolimo. A žene mogu i sa temperaturom 40 da šljakaju kada je sve normalno. Jer kuća staje ako ona stane. Znači, ti bukvalno, ti pogledaš, onako ono što si se oklembesio, pogledaš u onaj toplomer. 37 sa 6. 37 sa 6. Ženo, Komovica. zovi popa. Gotovi smo, popada smo. Stani, čekaj, nije ništa strašno, gotovo je, zavedi me u opštinu kada do njega. I ti, brate, mislim... Jer smo mi uplatili ono grobno mesto. Imamo li grobno mjesto i spavali pored babe i pored oca? Gde si mi razmestila? Gdje smo se razmjestili? I, brate, žena kaj, prinese ti A ovo. sa druge strane žena. A onda žena, brate, dođe, brate, odradi 3 posla, ode tamo, ode ovamo, ide, samo leti ovamo, onamo, pogleda, gori. Skuva, opere, dete. 40 stepeni, sve živo radi, brate, multitasking, brate, ti si ono, kao nema veze, vidiš ti, ona je dobra. A mi, pizdetina jedna obična, brate, pizdica si. Moraš da mi znaš da si pizdica, brate. Meni sve jako teško pada. Pa ne mogu, brate, ono, kao, vidim, malaksao sam, ja bih malo zaspao. To mi se ne Pretvoriš dešava. se baš u dite. Ali to mi se više ne dešava. Ne mogu, zbog tog nekog stresa koji imam svaki dan, ne mogu više da zaspim. Ja se onesvestim samo od umora. Pa, dobro, to je... 2, 3, 5 ujutru, 2, ne znam kad je bilo, ali 5 ujutru recimo da... Ali to što si rekao za žene, kad one pođu, recimo kada mi pođu, mi smo nekako predodređeni da radimo teže. Pa dobro, fizički možda dižeš neke stvari, mada I nismo... brže padnemo, znači iz tog razloga, znači brže nam dođe kraj, nekako. Pogotovo u ono staro vreme, kad je bio, recimo, moj deda. Moj deda ti je bio fizikalac, polje, njiva, obrađivanje, svinje, živina, vamo, tamo, sve moguće, cijelo domaćinstvo na leđa. Baba bila domaćica, razumeš, i to sve. Baba doživela, hvala Bogu, 93 godine. Deda pošao 98. Ja krenuo... Deda klapnuo prije 100 godina. Brate, baba se smorila koliko je živela, mislim, To je to, zaboravila dedu. Dugo bez čoveka, vidi ga na slici na spomeniku i to je to. Ni ne pamti ga kako izgleda, brate. I deda, kako je pošao, on je, 98. on je, čini mi se, 22. da je on imao 68 godina, 66 godina, ne znam ja. Dobro, 70, neki imao 70. Uglavnom, čovek je došao sa polja, imao je 3 infarkta. Prvi infarkt, drugi infarkt, treći infarkt, došao sa polja na česmu, kao što svaki domaćin dođe da se plakne malo. Za vrat, vodicu. Da opere noge, da se skine ta prašina pre nego što se uđe u kuću. Ušao u kuću, ja donao prvu peticu iz škole. Misliš peticu da uzmete, da uzmete da... Koliko sam Deda, kuranja dedi! Kure dedino. Uglavnom, viče moj deda Đorđe. Srolajo! Babi, viče on, ženo, donesi pare. Donesi 100 dinara! I on, 100 dinara. I ona, u sobu donosi, dodaje mu kao pod ruku, kao da ja ne znam. I on meni... Izvoli, Mišo. Sinko moj. I pre toga kad se bio istuširao, dobio istuširao, kad se oprao na čespi, dobio 3. infarkt i ćao, doviđenja. Ne znam, brate, strašno je iskreno. Dobro, babe čitava u života kukaju da su donje. To ti je, ona umire od 70 neke. Pa to, baba moja je neće 2000-te već tražila je kopaju. Preventivno. Ne mogu, ja ovo više, ovo je užas. Ovo je užas. Samo počitala novi, vjerovatno
Ne znaš, to je sve zatvorilo, ali ovo je užas, brate. Inače, ljudi Hoću da koji pođem. su preživeli ratove, sankcije, sve živo moguće, na kraju ih tako neka banalnost skrši, brate. Da, brate, to je, a deda ono kao, dobro, okej, žalio se vjerojatno kad je prehlađen i to, ali samo se vratio jednog dana, brate, i ćao. Zna se šta je bilo? Slagalica, dnevnik i spavanje. Nema to. tu. U 4 je na nogama, druže. On je u 4 već, u 5 je na polju duboko. Nema Na tu- poljudu. Na polju. Duboko je, brate, u radu i u svemu ostalom. Mnogo mi je, bre, zanimljivo to što je bilo, što smo nekada bili čvršći. Znaš, nekad si bio muško, brate, služila se vojska, brate. Danas heklamo petljice. To je, prelazimo Igman. Heklamo ćilime, druže. Mislim, malo mi s te strane. Nije pop Ali u pravu, da, ali nije ali pop mi je u malo pravu. to omekšano previše. Nije pop u pravu, nikako, ja se ne slažem s popom. Nekada Omekšano je, brate. Ali jeste Standardi malo... su se spustili. A nije, no, brate, zato što radi svako ko što želi. To je to. A i nismo mi više druže, čekaj, trebaš da budeš muško. Nema što, brate, nema problema, ponesi ovo, uzmi ovo, brate, to... Ali, brate, nećemo sad stvarno zbog heklanja, brate, da dijete prokazujemo da dijete ima 12 godina. Neka radi ono što voli, brate. Neću od njega zahtijevati, brate, da diže, da radi na kran. Vidjet ćemo kakav će Vozi biti. bulaš da vozi, ne mogu. Vidjet ćemo kakav će biti epilog svega toga. Ma, brate, samo ti, Viktore, šibaj to što imaš, brate, heklaj, da pušti što ti pričaju. Ali ljudi. neće ako nema pratioca. Pa, ne, radi što voliš, svi treba rade što vole dokle ne U povređuju svakom nekog. slučaju misli da to treba splasne. Ja, brate, puštite. Ćao. Vidjet ćete kad se jedan dan pojavi profil koji niste pratili, ima 400.000 pratilaca. Možda, a možda više nikad ne osvane. U svakom slučaju zapratite naš profil da nam dignete malo samopouzdanje pratioce. Da mi prodavamo profil posle. Ćao.